Da kupe, da kupi naš narod sve što je potrebno na pijaci. Ja sam bio u ovo đubre inostrano stranoj prodavnici da bi kupio neke osnovne životne namirnice. E, pošto sam bio u njihovoj prodavnici, evo krenut ću kameru, da vide i službe, da vide svi, ja sam kupio i kolica, i dete. Dete je bilo na rasprodaji. Aurora, mahni ljudima, pošto si bila na rasprodaji. Tako da, braće i sestre, eto, krenuli smo malo u shopping. U ovo džubre od strane prodavnice, pošto pijace ne rade, naši seljaci ne mogu da rade. Malo kolica skreću u stranu, ja se izvinjam. Prestani da me zabadaš! Pa zabadaju se kolica sama. Vozi ta kolica! Pošto naši seljacima ne dozvoljavaju da rade, da prodaju ono što poseju, ja kažem, u Srbiji, mi od svega ovog džubreta što smo kupili ovdje, realno, samo 20% ostaje u našoj zemlji. Ostalih 80% ide u inostranstvo. Pa vi sad zamislite, a uglavnom su proizvodi u Srbiji koji su napravljeni samo po njihovim robnim markama. Naravno, kvalitet je katastrofa. Pa sad vi zamislite kako se ispumpava novac iz naše države. A ovaj žvalavi smrad koji je promovisao otvaranje svih tih, ja kažem, masonskih centara i tako nazove, je u dosluhu sa ovim satanistima iz duboke države koji žele da unište našu majku Srbiju. Sad vi zamislite šta oni prave od nas. Prave nas teletabisima, majmunima, glupim i priglupim narodom. E pa ne može. To više ne može, braći i sestri. Javit ću se uskoro, kada dođem kući, pošto ne mogu da upravljam, ja kažem, ovim njihovim vozilom, pošto smo ga iznajmili na neodređeno vreme, pa ćemo se javiti, pa ćemo malo detaljnije pričati na tu temu, gde se ispumpava novac iz naše kuće. I vreme da se to zaustavi. Još jednom, pomaže Bog narode, sljedećeg uključenja, ostanite mi hrabri, jaki, vedri nasmeni.